treniranje 9 sati dnevno, baš je ozbiljan fizički napor. Zaista? Da, od 7 ujutru do uveče. Fizički napor. A onda posle ide trening i mentalne snage, jer ne može jedno bez drugog, taka je mi i kultura. I toliko vremena neprestano provodite u sali? Neprestano, da. U principu ima samo sat i po vremena pauze za ručak, onda mi tako u toj istoj opremi imamo tu vremena za tuširanje i sad ne znam šta da ti uzmeš kompjuter, čitaš novine, to ništa nisam imala. Nego to bukvalno se ode na ručak, pojedete ručak, ne mogu da stignem da svarim ručak. Meni je to bio najveći problem. Što... I na trening? I na trening odmah. I meni sad ručak stoji ceo trening ovde i ne mogu da uveče nikako, onda ne mogu ni da večera, ne mogu ništa. Eto, to je bilo jedino na što nisam mogla da se naviknem baš odmah.